Dobrodošli nazad, poštovani gledalci. Evo, videli smo prvu Pinkovu zvezdu Edina Alibašića, a pored mene su i Edin i Admir, ja ću ga zvati Ado, neko ko sam i tako navikao. On je još uvek u takmičenju ili ti na takmičenju. Momci, ćao, dobrodošli. Dobrodošli, bolje snaš. Kako je? Neko si ti meni rekao, ja sam dobrodošao. Da. Ste dobro? Dobro je. E, ja ću prvo sa Burazerom. Prvo pitanje. Prošle godine smo te vidjeli, tako? Tako je. To prošle godine bilo? Jeste. Koje si mjesto osvojio? Četvrto sam bio, da. Znači ti si sada zvanična Pinkova zvezda. Zvanično, da, tako reći. Bravo, ne mogu da verujem. Evo, vidjeli smo prošle godine, žiri bio mnogo bolji. Bolji, u smislu, nisu se toliko svađali, zaista, da. I to takmičanje je onako glatko išlo, a ne kao sad kod tebe, Ado, bog ti nikako da završite, niti sa ti komentarima da se završe, a niti da se završe i samo to takmičanje, mislim, po toj 3-4 sata, to je katastrofa. Ja ne znam kako je to, s obzirom da je snimanje u pitanju, ali kako je tebi bilo, da li, pošto si ti sa bratom? Pa, u suštini, mislim, nije bilo ne znam kolike razlike, ali to stoji da je u ovoj sezoni. Pa, znači, ono, to je otpeva, na primjer, Rado otpeva i onda se komentariše 10 minuta, pa su onda Maja i, ne znam, Zorica krenu svađati, upravo, i to prođe da, 5 da. Minuta. A najtužnije još, ako treba da se peva druga pesma, ono, ni reflektori, osušiti se grlo, nije ti ni do pevanja više, bukvalno, znači, ono, bude katastrofa. E sad, meni, ne kažem da je ni meni bilo nešto puno bolje, ali bilo je za nijansu bolje. Bilo je drugačije, žiri bio totalno i... Kako je Ada sada tamo? Tebe ćemo vidjeti sad u subotu. Pa ne znam da li će biti ovo ili sljedeće subote. Još ne znam. Ali, pa dobro, vidi, mi smo se prihvatili toga. To je sastavni deo tog posla medijskog ili takmičenja, već jednostavno dođeš i strpiš ono što se događa. Da, narod to ne želi da gleda, narod to ne bi gledao. Znači, to što se nudi na televiziji, narod to želi da vidi i da čuje. Tako da i te njihove svađe i rasprave mi smo tu da istrpimo. Jeste ponekad malo naporno, što kaže brat, i reflektor, i trema, i sve tu radi svoje. Onda tih dodatnih 10 minuta, ukoliko još pevaš drugu pesmu, zna, znači, da se obije o glavu. Bukvalno. A da li se oni stvarno svađaju ili je to samo šega zarada gledanosti? Ja ne znam. Nekad imam utisak da zaista imaju neke njihove razmirice koje oni tamo se... Šta budi za kamera? Verovatno, mislim, verovatno je to je kao, kako kažem, kao postala je moderna Farma. Ljudi vole to da gledaju. Ljudima se nudi i servira na televiziji ono što oni žele da vide. Ukoliko ne bi bilo tih svađa, verovatno bi rating bio manji. Pink ima izuzetno dobar rating. Naravno. I tu nema šta. Pink je najjača televizija i sa njima sarađivati je, eto, i čast na neki način. Ali, te njihove svađe. Ja sam primetio par puta kad se završi sad, kada je pauza između snimanja, da uopšte oni, znači, kao da sve te rasprave koje su do tad bile utihnu, tako da verovatno je velika verovatnoća da te svađe zaista nisu prave. Nekako... Ali to se prelama na vas iz razloga zato što čekate vi do duboko u noć da dođete i na red. Dok se oni naređaju sa tim svađama i čašćenjima, vama već i ono i volja i ta trema i onda aj treba i pevati, pa ta i publika. To se sve prelama na vama. Pa da. Da li oni razmišljaju, na primjer, žiri o tome? Verovatno ne, čim se takve stvari događaju, prelama se na nama, da. Na nekom se osjeti više, na nekom ne. Ja se sećam prošla sezona kad smo se takmičili obojica zajedno, pošto smo i prošle sezone se takmičili, ja se takmičio 6 krugova, on je bio, ja to 4. Bio je jedan dečko, jedan pevač, fenomenalan pevač. Baš, mislim da je on bio u top 10 pevača i mogo je tamo da... dogovor, da se mogu setim imena, ne mi je opustio, ali momak je, baš zbog toga što se toliko, jednostavno, sastavilo ga je sve, i umor i sve od snimanja, on je kiksnuo tu jednu emisiju, ja mislim da je to bio tipa 4. krug i ispao, a bio je zaista, on je bio čak i u drugom takmičenju, Prvi glas Srbije, tamo je dogurao Zoran. Izuzetno, dobar pevač, znači to je taj danak koji se plati, neko opet ne oseti to toliko. Oni ne razmišljaju o tome da, alo bre ljudi, pa to su mladi ljudi koji trebaju, oni neke, evo, iz Subotice, ima iz Makedonije koji dolazi iz Bosne, oni ne razmišljaju o tome, očigledno. Pa ne razmišljaju, ali taj ko ode da se takmiči, taj je verovatno svestan, treba da bude svestan toga, da jednostavno... Da bude spreman na takve stvari. Apsolutno, da, zato što te to čeka verovatno i kada budeš solista i kada kreneš, čekaju te ti problemi. Čak i mnogo komplikovanije stvari od tog snimanja i tih čekanja. To te bukvalno sprema na nešto više.
A reci mi ti sada, ajde, četvrti si, da li postoji mogućnost da se opet kandiduješ, odnosno da opet kreneš? Ja mislim da postoji. Sad ne mogu da tvrdim 100%, ali mislim da postoji, šansa. Pa o tom potom možda do godine ili nekom drugom prilikom. A šta je s Grandom? Grand je, to je već neka druga priča. To je tabu tema, ne pričamo. Da. Ne pričamo. Vi ste Pinkovi, tako da, vi ste Pinkovci. A da li, znaš kako, izvini što te prekidam, Ado, jako puno imamo pevača. Zaista je tih audicija, eto, imamo i ti Pinkove zvezde, imamo Grand. Šta još imamo? Ili imamo još nekih, još neke izbore? Povremeno što se pojavi, eto, taj neki X faktor, ja imam talenta. Da, upravo, ali šta se dešava sa svim tim učesnicima koji učestvuju, koji, eto, i ne prođu te krugove? Da li se opet kandiduju, opet idu ili su jednostavno pukli i rekli, ma, neću, bolje ću da odem na neke privatne svirke, više ću i zaraditi para i mogu da postanem popularan i poznat. Ima svega, da, ali ima izuzetno puno pevača, izuzetno puno fenomenalnih pevača. Ja gledam ove sezone u takmičenju Pinkovim zvezdama, ja ne pamtim da je bilo toliko jakih pevača ni u jednom takmičenju. Zaista sa pričam najozbiljnije. Ja sam tamo čuo mnogo, mnogo dobrih pevača. E sad, nije sve ni u pevanju. Jednostavno, negde mora da postoji ta neka harizma, to nešto traži da bi ti... Traži se i ta zvezda. Paketić Subidara. Da, sad ćete, najviše se ove godine čuje ta priča o paketićima. Eto, ja sam prošli krug, baš sam bio protiv dva paketića, što bi rekli. A sad ću se truditi da i ja postanem paketić. Odlično. Moram, definitivno. Traži se to nešto da jednostavno u emisiji, kad gostuješ, na primjer, evo kao kod tebe sada, da postoji neko je sagovornik. Jer ima, ja sam tamo upoznao mnogo mladih, pogotovo mlađi, ovo od 10. pa do ne znam, tipa 16-17. godine, to su vanserijski talenti. E sad, postoji ta druga stvar da oni nisu, nemaju to iskustvo da izađu na neki javni nastup i naprave dobru atmosferu. To se stiče iskustvom. Tako da za sve pevače ima vremena i svako nađe svoju publiku. Tako da ta takmičenja će trajati i bit će ih još i bit će još mnogo pevača, ali fakat je da neće svako opstati na sceni, da će samo oni najistrajniji, najuporniji, najbolji biti tu. Ima mnogo faktora koji utiču na karijeru. Bravo, ali Edo, pričaju da su takmičenja bila nameštena. I da ima, da postoji ta neka nameštaljka, da će neko da favorizuje svog čoveka, kao videli smo Dara Bubamara sad u ovom krugu, ima neke favorite, da li neko iz Novog Sada ili su bili na njenom koncertu, nebitno, Zorica Brunslik takođe, imali su, neki pjevači su bili na njenom koncertu. Da, to, da, bili su. E sad, to je opet favorizovanje, ovaj, favorizovanje pojedinca. Da li to bilo i u... kada si ti bio na takmičenju? Pa, ne znam, ne bih mogao reći to. Mislim, i meni je, na primjer, i CC rekla da... Mislim, ne da sam njen favorit, ali znam da me, na primjer, CC sam se mnogo sviđao, Marini Tucaković, pa na kraju krajeva možda, eto, i Harisu. Jedino, eto, Miroslav Ilić, on je jedini, baš nešto nije pretjerano gotivio, on je njega volao. Ali, pazi, fascinantno, da. Ali zbog čega? Da li znate zbog čega? Pa, zato što drugačiji smo, drugačiji stil pevača. Dobro, ti si forsirao Šabana. Šapke te si forsirao, to videli smo u par navrata, drugačiji imaš glas. To je definitivno, ali brate, ti znaš da izvučeš. Ja imam nekako mekši glas i ponekad mogu i da otpavim možda više nekako i bolje nekog izabavnjaka. Imam mekši glas, dok ja Adović ima krupniji, više stariji je, već iskusniji. Sve to mislim, naravno. Noćine prespavane. Da, pa, znaš šta, da, to sam teo da ti kažem kad si rekao za... Toplije boje, sve to. Za favorite, ne favorite. Pevači kao pevači, po koji su i u žiriju, oni su, ja, barem moje viđenje toga, su izuzetno subjektivni. Da. Znači, oni gledaju po stvaru ukus, njihov ukus pevača. Miroslav Ilić je, na primjer, prošle sezone, čak smo se sretali mimo, znači, Bine, mimo tog mog pevanja, u backstage-u negde, on dođe do mene, bravo, momčino, svaka čast, Subotica... A, na primjer, njega, i kad je otpevao, znači, da se naježiš, pa... Našao bi zamjerku. Nije nešto. To je subjektivnost. Zato je za mene uvijek bila najmerodavnija Marina Tucaković. Da. Zašto? Jer je ona stvorila sve te zvezde, ona, možeš ti da se njoj dopadneš kao pevač ili ne, to ona neće pričati. Ali ona ako vidi u tebi da ti imaš potencijal za to nešto, ona će to reći. Pevači su 90% subjektivni. Znači, bila je situacija, eto, da ne imenu neki pevača koji, pa ja se ne razumijem u taj stil muzike. Ne možeš ti da se ne razumiješ ili vidiš da je neko dobar, kvalitetan pevač, da je otpeo kvalitetno, ili jednostavno da nisi relevantan da budeš u nekom žiriju ako ne možeš da čuješ to.
Da, to ste u pravu, ali znaš što mi je još i fascinantno, da Šaban Šaulić je javno i rekao da on ne voli pop muziku, on to ni ne sluša. A u Pinkovim zvezdama, ovaj sada sezona gde se ti takmičiš, ima jako puno pop pevača. Kako može Šaban Šaulić da mi bude merodavan, da mi sudi i da kaže, e, ti si dobar ili ti si loš, ako već u startu kaže, ja ne volim pop muziku, ja to nikada ne slušam. Da li to ili Dara Buba Mara, koja je isto sa popom i malo posvađena. Aj, neću sad da kažem, ok, Maja ko Maja i Zorica Brunci koja se stvarno razume žena. Ali Šaban Šaulić? Pa... Šaban, meni to više zvuči kao da on ne želi da se petlja u to. On to čuje. Mislim, da se mi razumemo, Šaban Šaulić je za mene lično i za mnoge pevače, moraju se složiti, teli ne teli, jedan od najvećih pevača, ako ne i najveći, narodne muzike. Izuzetan sluh, izuzetna dikcija, svi ti postulati muzički koje on postavlja i traži tebe, on ih ima. Znači, on nije pevač koji traži tebe da ti otpevaš, eto ja sam, to mi je u slučaju imao u trećem krugu problem, da sam dikcijski lošo izgovorio reč. On je to čuo i to se jasno čuje i on je to meni zamerio. A pevao sam njegovu pesmu i rekao je, znači ti si to dečko morao da čuješ. Kaznio me tako što je dao protivniku glas. Eto, igrom slučajeva sam prošao. On se, ja mislim, više ogradi, ali... On kaže, ja se to ne znam. Bila je ta situacija i sa Aleksandrom Radović, na primjer. Eto, ona je govorila kako njoj od narodne muzike ide krv na uši. Ja, kao pevač koji... Pre svega preferiram narodnu muziku, ali jako volim da čujem dobro. Pop muziku, rap muziku, tehno muziku, sve što je kvalitetno. Sve, apsolutno sve što je kvalitetno, što je škart muzika, loša muzika, bila ona ne znam koliko narodna, za mene je to loše. Ali interesantno je zato što Aleksandra Radović je pre nego što je postala Aleksandra Radović, je pevala narodne muzike, pevala je back vokale narodnjacima. Maja Nikolić koja priznaje, koja je pop pevačica, koja stvarno ima puno nagrade iza sebe na festivalima, iako ona to malo preuveličava, ona isto kaže da Aleksandra Radović je pevala narodnjake sa mnom. Da, to znam i ja za tu priču. Zašto onda moraš šikanirati neke stvari ako si ti nekada bio deo tog sveta? Verovatno zato što nije uspela u tom svetu. To je, izgurali su iz tog sveta i onda ide ta ogorčenost prema... Jer za javni posao, za posao pevača, nije dovoljno samo, opet kažem, biti dobar pevač. Jedna anegdota, naš glavni producent kojeg pozdravljam, Mirko Gavrić, jednu stvar je rekao koju ću ja vrlo dobro pamtiti. Kaže, ovde sedeli smo u karantinu, nas u Koknes bilo sigurno 30-ak i više, kaže, ima mnogo dobrih pevača. I nemoj da mislite i da sanjate o tome da ako si ti dobar pevač, da ćeš ti sada da budeš zvezda. Ne, kaže, niste svesni koliko dobrih pevača sedi u studijima peva back vokale, jer nisu imali ono nešto da bi napravili taj korak više. Znači, za ovaj posao je potrebno apsolutno sve da ti se... I mnogo, mnogo, mnogo sreće. Znači, mnogo sreće. Sreća je taj ključni faktor. Čak ja mislim da je sreća ključni faktor, pa onda sve ostalo valjda dođe sa tim iskustvom i eto, vezama, konekcijama, pa i ulaganjem u sebe pre svega, mislim. Eto sam baš što, Edu, da pitam ovo, šta je sa tim konekcijama? Da li si ostao sa nekim prijatelji dalje, da li se čujete sa takvim? S obzirom da si imao 18 godina, si stvarno bio, neću reći, klinac, ali ajde, bio si dosta mlađi, što ti išlo i u korist, jer mnogi i u žiriju kada čuju 16, 15, 16, 17 godina, ajde i 18, kao peva, wow, super. Preće za tebe, na primjer, da kaže wow, super, nego za njega koji ima 25 godina. Da li imaš prijatelje, si ostao u kontaktu sa tim ljudima? Jedan od stvari koje najviše pamtim iz takmičenja, koje su mi najlepše, bukvalno se osmehnem kad se setim, to je to druženje u karantinu. Tu smo stekli puno prijatelja s kojima se i dan danas čujemo i pozdrav mu je, kažemo, ne znam, ako navrate u Suboticu, obavezno da nam se jave i mi ćemo isto tako njima, tako da to... Evo i sad ja u ovoj sezoni, upoznao sam i mnoge učesnike iz ove sezone, to su sve... Kraljevi, znači... Stvarno, znači nema ono to takmičenje i to zavisti. Uvek ima pojedinaca, ali... To je mizerno, znači možda dvoje, troje. Ali generalno, to su druženja, ne smijem da pričam, to su druženja, znači padanja. Znali smo da se družimo do 3 ujutru, da sedimo, da se družimo, a sutra nam treba bude snimanje, na primjer, pa onda izađemo. Ali da, velika prijateljstva. Čak šta više, ta prijateljstva više cijenim nego bilo šta drugo što sam stekao u tom takmičenju. Ja to imam prijatelja iz Niša, iz Novog Sada, iz
Kragujevca, ma iz svih krajeva Srbije smo stekli prijateljstvo i mi se čujemo. Znači to se zna, ej, ja idem sad lupam za Beč iz Kragujevca, znači obavezno mi se javi, svrati kod mene tu, idemo na kafu, ručak, nije bitno, treba prespavati, prespavati. I što kažem, nikad ne zna ko će kome poslužiti i koristiti kao pomoć. Znači, meni došao kolega, kaže, evo, zove me, kaže, ja trenutno ne mogu prihvatiti, imam svirku. Ajde, molim te, možeš ti da preuzmeš. Znači, da ipak to sve, ta kolegijalnost traje. Mislim, mi nema tu sujete. Da. Jako, jako malo, to su retki slučajevi. To je nešto fenomenalno. To je ono što ću preporučiti svakome ko želje se takmiči, da proba, samo da upoznate ostale pevače i stekneš iskustvo, vidiš drugačije pevače od sebe, razmenite neke iskustva, opet, znači, delite to nešto. Svako od nas ima neko različito iskustvo u ovom poslu i samim tim, kad međusobno pričate, aha, naučiš možda čak i na nekoj tuđoj greški sledeći potez koji treba ti bude. Nama se plasira, vidimo u 9:30 počinju Pinkove zvezde i to traje do, ajde nek bude, 1 sat iza ponoći i svi mislimo to je to. Ali kakva je prava situacija? Kad vi dolazite na to snimanje, kažete karantin. Šta to znači taj karantin? To je dan pred snimanje. A dan pred snimanja? Mi tamo, znači, pre snimanja, jedan dan dođemo pre, tamo imamo probice, znači probe, tu nam producent Mirko Garić, ono tu, znači, kaže, ispravi nam neke greške gde misli da grešimo. Znači, imamo probe, imamo čak po 2 probe nekad u jednom danu. I tek se sutra onda ujutru ide i... Mnogo su profesionalni što se toga tiče, maksimalno. Tu se spava, onda sutra dan se ide za Šimanovce na Pinkovu te hangare, studije. Tamo opet imamo tonsku probu na bini. Znači, nema onog da ti dođeš sad, evo, izvoli mikrofon, ne. To se gleda baš da bude, da sve bude na mesto. Profesionalno, maksimalno. Ali snimanja znaju. Zavisi, snimanja traju u zavisnosti ne od nas pevača, više od žirija. Ima situacija gde malo kasne, na primer, pa... Ali sve se to isto. Mi dobijemo tamo i da jedemo i da popijemo. Tako da, Kao kod kuće. Sve je obezbeđeno, apsolutno. Do duše, to ne znači da ona napetost ne prolazi, bukvalno, kada kuć čekamo, to nas ubije psihički. Bar mene, ja znam kako je meni prošlo. Znači, to je nešto što sam verovatno najviše mrzeo, znači to ono dok čekaš da izađeš na onu scenu, strašno. Priča se, Saša Popović, Grandovac, da zaista je rigorozan po pitanju ovih ugovora. I da zaista njegovi puleni pevači ne mogu mnogo toga da rade. Kako je situacija sa Pinkovim zvezdama? Pošto, ajde, on je još uvijek u igri, ali ti si tako koji završio, pa da te pitamo. Kratko, ne moraš mnogo toga da pričaš, što... Ono što znam da u suštini se ne trpi na pričaš, ali mogu reći da nisu, znači... Nisu toliko rigorozni, e to mi je bitno da znam. Imamo svoju slobodu, znači daju nam... Bravo, daju nam i da radimo sve, znači nemamo problem. Pink kao Pink ti je dozvolio i omogućio to da ti imaš reklamu na njihovoj televiziji. E sad, niko od njih, i to je da, Mirko mi je postao mentor. To je rekao i to jeste, niko vas neće vući za ruka, vi sami morate da se trudite, da se borite. Zato što ima mnogo, i to jeste tako, nažalost, ima mnogo njih koji misle, e sad ja sam tu, sad ću ja da sednem i sad će neko doći, poklonit će mi, ne, kaže, ili ima drugi koji će da grizu, da se bore, taj će uspeti. Oni ti daju znači tu reklamu neku, na televiziji, ne neku daju ti reklamu da budeš na televiziji, ali na tebi je da se trudiš, boriš, da snimiš pesmu, da isproduciraš, da snimiš spot, pa će oni ostalo da ti pomognu. Uvijek imaš u njih savjet i sve ostalo što ti treba u vezi s pesme. E sad, ugovorom oni tebe ne obavezuju, mi imamo pravo da radimo apsolutno gde god hoćemo i želimo i za koliko god para mi mislimo da vredimo, ali ukoliko Pink televizija nas zove, mi smo dužni da se odazovemo. I to je sasvim korektno. Mislim da je to apsolutno korektno s njihove strane. E sad, dok za Grand ne znam tačno. Da, oni jesu malo rigorozni. Svako ima neku svoju temu za taj Grand. Od drugih kolega koje sam čuo kažu da određeni, kažu da im je super, neki kažu da im je katastrofa. Verovatno je i to stvar od osobe do osobe. Apsolutno, apsolutno. One ko se trudi imaju Grandu posle, to se vidi. Znači, one ko je čekao da ga neko vuče, taj je sedao i njemu to taj ugovor ne odgovara. Koliko vam je pomogla Pinkova zvezda za evo sada dalju karijeru? Pa,
Šta pevaš negde, Edo? Pa radim. Mi su s njim najviše radimo zajedno. Mi imamo kao neki mali band. Mi smo napravili band, totalno Rasulo, veliki pozdrav za brata Žileta, što je naš kolega. On je naš šef sam. Mi smo šef. I Borisa Balunović je takođe iz toga pozdravlja. Da, veliki pozdrav za veliki pozdrav. Našem dragom kolegu. Ne, pozdrav za sve kolege i sve gledalce. Da, na kraju kraju. Ima mnogo saista i u Suboticima. Mnogo pevača, znači mnogo dobrih pevača. Ja ne znam, tako sam otišao kogod, kaže za Suboticu, je, kaže, vi Subotični si pevač. Da, da. Da, ima ovde mnogo dobrih kolega i pevača. Mi radimo, mislim, to su sve lokalne svirke, veselja, proslave, banketi, zavisi ko za šta, nazove kome. Opet je velika ponuda pevača, tako da, ali svako ima svoju ukus, Bože moj, i nas tako isto zovu kome se mi dopadnemo i radi se. A ja mislim da, zeno, ako Bog daje to godinu dana, malo, bit će sad malo pauze od svega, mislim da ćemo, potrudit ćemo se da napravimo nešto novo, da snimimo nešto, da ipak iza nas ostane nešto, da napravimo nešto više, da ne ostanemo na tom nivou nekih lokalnih pevača. Ali eto, vidjet ćemo koliko ćemo imati sreće u celoj toj priči. To je faktor sreće mnogo. Taj faktor sreće, svi govore za taj faktor sreće, samo me još evo zanima poslednje pitanje, koliko je ovaj vaš svet surov? Pevački? I ta karijera, i ganjanje, i bijanje te karijere, i na kraju da pitanje da li ćete uspeti ili ne. Neverovatno surovi. Ja sam to shvatio pošto imam i ženu i dete, te pozdravljam ženu, taštu koja je kraj malih ekrana i sina. Pogotovo je to u mojoj situaciji kada imaš porodicu, jako je teško izbalansirati to sve. E sad upoznao sam isto jednog fenomenalna jedan dečko, fenomenalan pevač, isto stakmičio, on je iz Leskovca. I baš smo se, eto, igrom slučaja sreli u karantinu, on je došao da nešto sa Mirkom da popriča vezi neke pesme i onda mi je rekao da se on sam bez žene i deteta preselio u Beograd da bi ganjao karijeru, da bi vijao to, da bi mogao da ostvari, jer je Beograd sada centar svega. Nažalost. I onda, kad pogledaš tu situaciju, ti moraš da se, mislim, ne odrekneš porodice, okej, ti imaš s njima kontakt, ali koja je to stvar da ti moraš da odeš i da ostaviš porodicu da bi, ako želiš da se kređeš među tim krugovima tih pevača, tih menadžera, to je ta surova strana svega, da ti moraš biti non stop tu. Znači, ne možeš ti da te nema dve nedelje da si negde. To možeš, to imaš godišnji odmor te dve nedelje i onda se vraćaš i to je borba. Pogotovo sad kad je mnogo zaista pevača i mnogo, opet svako može da nađe svoje mesto, jer svako će imati svoju publiku. Naravno. Sve ostalo zavisi, eto, isključivo od nas. Edo, si ti spreman na sve to? Pa, spremam se. Možda još nisam spreman, ali spremam se. Ja već imam neke planove kako mislim da ću da mogu da uspem, to jest sad samo da se potrefe sve tako, ne? Da se sve potrefi i da... Da, zvezda da se potrefe. Baš to, baš to. Pa sad vidjet ćemo šta će biti, kako će biti. Duruši, još sam mlad, hvala Bogu, evo u junu punim 20 godina. Tako da ja mislim da imam još godinu, dve da se polako pripremim, da onda već možda eto kažem i neku pesmu da snimim i nešto, da napravim priču jednostavno neku. Mislim da mogu i verujem da mogu i hoću. Pa i mi svi verujemo da možeš i ti, a i tvoji burazeri se tako i nadam se da ćete doći kada eto i napravite nešto. Hoćemo, napravit ćemo i ovdje i pesmu da otpevamo. Može. Ovdje je bio i Saša Babić, i Čerčil je bio ovdje, i Bojana Stamenov je bila ovdje i zaista mnogo pevača su bili ovdje koji su eto krenuli sa Jueko televizije, pa eto. I vi isto. Hvala Bogu. Puno hvala vam. Hvala vama na pozivu.